Iznali ste najmanje jedan sablažnjavajući podatak u svojim ranijim razgovorima. Rekli ste da ima profesora, penzionisanih profesora Beogradskog univerziteta koji tokom svog radnog veka nisu objavili ni jedan ili možda svega jedan ili dva naučna rada. Malo prije sam rekao da ste prošli akademsku karijeru od dna do vrha i sad sam shvatio da u stvari nisam u pravu i da sa ovakvim izjavama o svojim kolegama, profesorima i sa onima što ste malo pre rekli da 60% njih nije videlo šta je sabatikal, niti je na bilo koji način studiralo ili se usavršavalo u inostranstvu, zapravo sa takvim rečima vi možda rizikujete da ne dospete tamo gde na poslednji stepen na univerzitetu, a to bi bilo da budete rektor univerziteta. Jer nekako mi se ne čini verovatnim da bi neko sa vašom otvorenošću i sa vašim stepenom kritike sopstvenog ceha, ili tako, sopstvenih kolega, mogao dobiti njihovu podršku da bude izabran na mesto rektora univerziteta. Jednog dana, recimo. Vidite, vi ste sami konstatovali ranije, ne, rizika nema. Evo sad ću vam reći, vi ste malo pre već rekli i nabrojali u kojim telima sam trenutno, gde sam sve bio i koji su mi rezultati i ja mislim da je već otprilike vreme da se povučem iz tih tela, tako da ja uopšte ne osjećam i ne gledam unapred u smislu tih nekih novih pozicija, već da završim s ovim svojim obraćanjem, što će biti verovatno u formi jedne knjige koja će da izađe i još normalno više prilika gde ću moći o tome da pričam. Sa stanovišta rizika za naredne pozicije ovu situaciju uopšte ne posmatram. Što se tiče ovoga što ste u prvom delu rekli, tu ste bili u pravu. Ako neko danas kaže da je profesor Beogradskog univerziteta i uopšte bilo kog univerziteta u Srbiji, to samo po sebi ne znači mnogo. Mi jesmo poslednjih 10 godina uveli neke normative, pokušali smo da podignemo kriterijume, ali mi i dalje te kriterijume zovemo minimalnim kriterijumima. Mi i dalje ne radimo ono što mora da se radi, a to je suštinsko dizanje kulture napredovanja, kulture održavanja kvaliteta kadrova u visokom obrazovanju. To se ne postiže nikakvim normativima, nikakvim brojevima, nikakvim zadatim stvarima, već nečim što se u Evropi odavno podrazumeva. I ja sam veliki kritičar onoga kako se biraju kadrovi na univerzitetu. Oni se biraju u svojoj nezreloj fazi, onako kako sam ja izabran, ali ja čvrsto stojim iza stava da nisam izabran po dobrom sistemu i ne vidim zašto to ne bi moglo da se posmatra kao ili argumentovan stav ili neargumentovan. On nikakve veze nema sa mojim izabrom. Vaš mentor je bio jedan od najuglednijih naučnika koji su ikada živeli kod nas, to je profesor doktor i akademik Stevan Karamata. Je bio jedan od najvećih geologa kod nas, to je zaista istina, ali sistem po kom je birao on i mene i sve druge nije dobar, jer nas je birao odmah posle studija. I posle studija manje više, ako smo bili odabrani ne samo od njega, nego i od drugih kolega, jer svi imaju pravo da biraju svoje naslednike, tada smo izabrani i dalje više nije postojala prava kontrola kuda će naša karijera da ide. Ona je zavisila od sticaja okolnosti, od naše lične odluke, jer ti svi izbori posle su bili više formalna stvar. Hoćete da kažete da niste imali obavezu da se usavršavate, da je to stvar vašeg izbora? Vi ste imali tu obavezu na papiru, ali ona je bila stvar vašeg izbora. Drugo, vi možete taj proces da uradite 100% angažovani, da date sve od sebe, da se odričete svega ostalog oko vas i da ništa od toga ne uradite i da imate normalno 5 puta manje rezultata, ali da budete na kraju isti redovni profesor kao i neko drugi.